Fajno čuvali. Grani, gdje voliš djavle, a ne želi. Doktor, kontrolu se baci vamo na moć, da. Pa priča nešto, čuje. Da. Priča nešto. Tere ga, izaziva ga da priča nešto. Ovako ne interesantno. Na Veško. Krišnjevo je i njihovni sile. Alo, čekaj, zoj stani. Evo. Zoj Bogu čovjeka. Sad ti go zem, ali... Čekaj, dođi. Evo, neće, evo ti pričati njega. Ali, nije moj broj. Evo, ne, evo dva sluga, pa da gubim komentar. Pravi se dođe. Pravi se dođe. Da je bi... Pa pravi se dođe. Javo. Padne se davo zelo to. Vidite kako je. Ja. Tuneš. Samo što nije stigla. Aj, u čanko. Ko? U čanko. Baš Zizuje. Ja. samo mi kaži kako, koji način. A? John ja. John ja. John. Ziku, vozi ga. Ne. Ja, idi Idi 20 grama. Ne, to Idi bez jebanci 2, te ozim ti kaj. Ko? 20 dragana ne pošto. Ali nula kad dođe, kad dođe. Kraće da mi račun na ovo. Već dođe pogledaj. Priče. A nije to stvari 5 dana. A što sam se okratio? Sad treba idem po lekari. Skupim da ne košta lek. Evo Evo izvinjenje. Bolje nisam da razgovaram. Sebi. Znači će da bude na internetu. Veći ratni kume. To dremaš kukurac. Progovori sliku.